Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas Aurora ponovo nešto mesi. Šta bi drugo Aurora nego nešto fino zamesila za svoju porodicu, a i za vas. Ja sam sigurna da će ovaj recept uskoro da vam posluži, zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Ovdje imam 150 ml mlake vode i 200 ml mlijeka. Sipat ću prvo mlaku vodu i stavit ćemo kvasac da nadođe. Suvi kvasac, 8 grama ili 25 grama svežeg. Ovdje dodajem kašičicu šećera i stavit ću kašiku 2 brašna, kao i uvek, da nam nadođe kvasac 5 minuta. U nadošli kvasac dodajem mlako mlijeko, 200 ml. Jedno belance, a žumance nam treba kasnije za premazivanje. 50 ml ulja i sad ću da dodajem postepeno brašno i malo soli. Pripremila sam 650 grama brašna, pa ćemo da dodajemo postepeno i da zamesimo meko testo, jedna kašičica soli i to je sve. Dodat ću i 100 ml jogurta, ovo je kefir, kako bi potrošila 650 grama brašna. Samo da vam ostane testo mekano, to je najbitnije za pogače, za bilo koju pogaču. Evo, neka ostane ovako lepljivo. Nisam čak ni potrošila, a to znači 600 grama sam potrošila. To je sasvim dovoljno. Neka bude ovako mekana i stavit ću je u vanglicu da naraste 30 minuta. Sad umjesto brašna stavit ću samo malo ulja preko stola, pa ćemo da stavimo testo. Ništa ne premešujemo, već ćemo odmah da podelimo testo. Uzet ćemo samo ovako otprilike na 4, ali ćemo ovaj jedan deo samo da sklonimo. 1/4. To nam treba za kraj. A ovu ćemo koru da razvučemo. U nekom pravougaonom obliku razvučemo tanku koru. Evo, ovako treba kora da nam izgleda, znači tanko, pravougaoni oblik. Otopila sam 50 grama putera, pa ćemo da premažemo preko cijele kore. I sad krenemo od početka, ovako sitno, da pravimo rolat. Cijelu koru umotamo u rolat. I sad kad sam umotala rolat, sad je potrebno da isečemo koru ovako na pola. Ili oštar nož, ili ovo kao ja za testo. I samo presečemo na pola da dobijemo lisnato. I sad podignemo gore ove listiće, da nam to bude gore. I sad ćemo samo da prebacimo jedno preko drugog kao neku pletenicu. Evo ovako. Čisto da listići budu gore. Jedno preko drugog. Ovako. I sa druge strane isto. Pletenica ovako treba da nam izgleda. I prebacimo u tepsiju u krug. Ovako. Veličina tepsije je 30 cm. Sad to lijepo samo sklopimo ova dva dela da nastavimo da nam to bude lijepo. Prvo parče testa što smo sklonili podelimo na 3 dela. Pa ćemo sve ovako, svaku ovu na po 3, da dobijemo 9 ukupno. Male loptice nam trebaju sad. Oblikujemo loptice, gledamo da nam budu iste veličine.
Jednostavna pogača, kao što vidite. Sad samo ove loptice ređamo ovdje da popunimo ovaj krug i stavimo da raste nekih 10-15 minuta. Pa ćemo da je premažemo i da je pečemo. Sad ću da je pokrijem krpom i da čekamo da lepo naraste. Umutila sam jedno žumance koje smo sklonili na početku i stavila samo jednu malu kašiku mlijeka i pečemo je na 180 stepeni oko 30-35 minuta do 40, znači zavisi od vaše rerne. Možete da vidite koliko je ona lijepa i podsjeća na praznike. Malo susama samo na ove loptice i mogu da je nosim na pečenje. Pogaču sam pekla 30 minuta, znači nema potrebe duže da se peče, već je i meni dovoljno potamnjala, ali je tako mekana i tako je lepa. Sad ću da vam pokažem kako unutra izgleda. Prosto sam oduševljena. Pogledajte vi ovo samo. To je kao pamuk. Ja sam stvarno iznenađena koliko je ovo zapravo mekano, lisnato i ja sam sigurna da će ova pogača da krasi vaše trpeze za vreme praznika ili uopšte ovako za svoju porodicu. Vidjeli ste da je jednostavna za pripremu, a pogledajte šta mi dobijemo. Kao sunđer. Tako je lepa i ukusna. Sigurna sam da ćete da probate i po ovom receptu. Ko voli putar pogače, još mekane kao duša i sutra su mekane. Eto, to bi bilo za danas. Pišite vašoj Aurori. Sve vas puno pozdravljam, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.